I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednom gameplayu, danas ćemo snimati World of Warcraft Mystic of Pandaria. Kao što sam obećao, snimat ću WoW, znači ovo je sljedeća epizoda. Nemam baš nešto da vam pokažem, pošto duže vreme nisam igrao. Inače, snimio sam klip za reklamiraj me na Langošneni kanalu, pa kad bude izašao ja ću ostaviti link u deskripciji tog videa koji tad bude izašao, čisto da vidite. Pošto on je kao pokrenuo da pomaže manjim youtuberima, ja sam mu mnogo zahvalan. Tako da odo u SV da vidim imali šta da se radi, pošto nisam u WoW ušao, ja mislim ima jedno 4 sedmice, da ima 4 sedmice, možda čak i više, ne znam. Mislim ulazio sam ja onako čisto da vidim šta se radi, ali nisam onako igrao i to. Vidite, sad je 9:33 ujutro. I mogli bi da se prijavimo za dungeon, može. To je ovo, tako, jeste. Da vam pokažem, znači ništa nisam menjao, nisam ni igrao, logično. I op, frame drop, nema veze. Torbice, 5924 golda, imao sam najviše golda nego sam dao jednom svom prijatelju. Da vidimo što da imamo. Da, inače, imam da vam ispričam kao neku priču. Taj prijatelj s kome sam dao golde, on je meni dao ACC, ja njemu da dam golde, da mu pomažem. I ja taj ACC je za lol, znači, ja to dam drugu da bi mogu da igram. I drug promeni šifru, pa ovaj drug koji je dao taj ACC, pa on promeni šifru, pa opet ovaj moj drug promeni šifru, ali zameni Gmail. I onda tu nastane neka frka, pa opet ovaj što sam mu dao golde, on opet promeni šifru, tako da sad ovaj moj drug nema ACC na kome da igra. Tako da, hakeri, šta mogu da vam drugo kažem. I sad, jedno da vidimo, a hoće li nas neko pozvati ili neće, ali očigledno vidim da neće. Tako da vidimo, možda ima nešto na aukciji, leather, head, za 90 i 90. 400 golda, šta je ovo, daj mi nešto epic. Treba mi epic, evo ga, ovo je epic, ali ja imam bolji. Bolje imam. Nema ništa, jedno da odem da vidim još u banci kako je stanje. Da vidimo, znači, ovdje imaju neki gemovi za agility. Da vidimo ovdje koji obično. I ovdje koji obično. Ovdje se menjalo. Ovdje se isto menjalo. I ovdje se menjalo. Ovdje se baš, ovdje je samo promijenjen raspored. Vidimo ovog lika, ovo je main. Ne, druid, opa. Jesi healer by ovoj? Jesi. Ko ja? Imam 980 GP-a. Baš i nema neke radnje u ovu. Pošto ne znam šta se dešava sa guildom. Ima samo jedan online, a to sam upravo ja. Ne znam šta se dešava, nemam da igram sa kim raid. Tako da i ne igram WoW u suštini. Igram samo LOL. Da, još malo pa će da izađe ova nova epizoda Call of Duty. Prešao sam par misija, ali u suštini to su neke obične misije. Morao sam da prebacim da... Ne igram više na veteran, sad igram na hardware, valjda se tako zove. Što je na veteran preteško, a hardware je odmah ispod veterana, što znači da... Jes malo lakše, ali je isto teško, kako da vam objasnim. Šta bi sad, pa jedno, ajde dodemo da posjetimo humane vamo i da iskupamo koper koji nam inače ne treba za ništa, ali nema to veze. Da posjetimo malo humane pa da uđem i na polavljanje da vidim šta se tu dešava, pošto sam nisam ušao, znači ovo je prvi put kako sam ušao i da snimam.
Nema humana niđe. Ja čujem ovdje da se neko bije, a to su ovi. Šta je ovo, nema ljudi niđe, nema veze. Sad na paladina. Možda sam imao nešto po torbicama. Jok. Ništa. Znači nisam se ni sa paladinom pomogao, 85 je level. I samo da sačekamo da se učita. To najviše mrzim. Ajde, učitaj se, učitaj, to mi reci. Znači, ovdje sam došao da se levelujem, sve questove sam pozaboravljao, ne znam ni šta treba da radim, zašto treba da radim. Tako da sam ja sad čista nubara. Ali ovdje da pokupim ovaj quest, da vidim šta treba. I gdje sam ja to dobio? Bože. Ajde dodajem dotamo. Dakle, kao što možete vidjeti, oprema je neka bedna. Ovdje, opa, imam 1800 golda. Torbice su neke bedne. Inače, nabavit ću one iste torbice što sam i na druidu. Znači, nema nikoga online, od ovoliko ljudi za prijatelja nema ni jednog online. Ili su prešli da igraju Hordu ili ja ne znam. Kaže RDFH HC, VP, run, need 2 DPS-a, wisp me item level. Evo džaba. Meni je na onom druidu nešto 496, ja. Šta ovdje treba da se radi? Ovo je 9. To je nešto... Treba nešto kod tebe da radim, ne znam. Ne veze. Ajde se vratimo na druida časkom. Tako. Znači, izvinite što ovaj klip izlazi tek poslije 7 dana. Zato što nisam imao vremena, imam sa neke obaveze. Pa zato, inače, pokušat ću sad da svaka 2 dana ili 3 dana da izlazi klip. Evo ga, ali ovo je drainer. Da vidimo, inspect. Ništa, ajmo da se vratimo u SV i da završimo ovu epizodu. Pošto očigledno nemam ništa da radim. Oh bitch, get out the way, get out the way. Šalim se malo. Ovdje samo PvP igraju, niko PV da igra, niko. Svi su zaboravili na PV. Šta je ovaj? Uj, what the fuck? Šta je ovo? Koja fora? I ništa ljudi moji, to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Iako nije bilo nikakve akcije, nismo išli ni u dan, u stvari... vidi u dungeon. Ako prihvate snimat ćemo, ako ne prihvate ništa onda. I ništa ljudi, ipak to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte i do sljedećeg videa vidimo se. Ćao!